Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. A Minja je ovdje, šta se bih molio? Sva moja sestra Ivana je malo prije, kaže da se javila, pa je rekla da je, jao, ona je mnogo đubre, veliko jedno, rekla je da mi je žena, ja nemam ženu, mislim bez veze, znate, ovaj, pa se javila i rekla da se javim na ovaj broj. Pa ja ne znam, muž, žena, brat, sestra, to mislim... Ja to je u principu ono muško, žensko, muž i žena, brat i sestra isto, ali ovo je ta varijanta, pa me malo glupo ubiće što priča ljudima da sam oženjena, nisam, znate. Pa ja nemam veze s tim, ono. Verujem, ali samo sam zato zvao da vam kažem i još jedno, nije u stvari zato, nego zato što ja, vi, muško-ženski frizer, kao koji je dobar sa oba pola i eto ja zovem. A to? To, da. Oglas, pazi, treba mi frizer koji je sposoban da radi, da zaradi za sebe. Za sebe? Znači, koji možda sam ušterio da funkcioniše, koji zna svoj posao, koji zna ušterio proda šta treba, znači... Aha, znači, bavio bi se i nekom prodajom uz ovaj... Ne, nego kako se zove, koji znamo što je da usrećim, ja mislim... To nemoj da brineš, mislim, ja zaista znam da usrećim, ovaj, i zaista, i ono u smislu, evo, pitaj sve ti moji muški, ženski klijenti koji su, svi su bili srećni, ovaj. Ja sam dugo radio na polju, znaš, i onda sam došao unutra. Onda sam više na unutra krenuo sad, ovaj ovdje. Da. Da. Ali si krenuo više na unutra do ovdje. Pa ne, mislim, hoću da kažem ovdje u zemlji, znaš. Znam. Jer ono, išao sam ja i napolje, unutra, napolje i tako, i onda sam sad, na kraju sam se stacionirao ovdje. Aha. Znaš. A reci mi ovaj, ako sam da pitam, godine. Pa dobro, to se u principu ne pita, ali evo, 29. 29, to neko 78. godište ovaj. Znači, bavi se ona, si završio školu ili kurs? Pa završio sam jedno i drugo, a ovdje kod nas su te, znaš, srednja frizerska klasika i to. Jel si prošao kroz našu školu, a? Ma da, pa mislim, mi znaš i sam, ja sam... Si naučio nešto? Molim? Si naučio nešto? Ma daj, zezaš me sad. Molim? Pa ništa nisam naučio, sve sam napolju morao da naučim. A napolju si morao? Ne, išao sam, ja sam bio, jedno vreme sam bio u Lyonu, znaš. Mhm. Ali ne ono kao kod bulevara gore na Lyonu, nego u Lyonu, zaista u gradu, u Francuskoj, znaš, mislim, ono. U Francuskoj? Da, i bio sam u jednom salonu, isto bio muško-ženski, ono dvocevka varijanta, koja je držala jedna madame, i to je, dvije godine sam bio tamo i ispekao sam zanat, što se kaže. Ajde, na šta, sluši. Ne, čekaj, reci mi ovo samo, par stvari samo. Ajde. Jel to... sad možda me nećeš razumeti, jel vi radite kao neku vrstu multilevel frizer ili ovaj obični domaći? Ne, znači kako se zove, ja nastavim, ja imam frizerski salon tih leta i već 9 godina. Koliko, 9? 9 godina. A pa dobro, pa ti si iskusan, znači i to je muško-ženski, jel? Ne, ja nisam frizer lično. Da, kapiram, to ti je pokriv kad ti radiš neke druge stvari, ja pokrivaš se ovdje ovim kao frizerajem, kao ovo on radite i to. Znaš šta, ti kažem nešto, je meni bio izvor egzistencije neki period, međutim sad sam prerastao te stvari, tako da Ja isto radim, ja radim špedicijom se bavim, ali ovo inače radim onako više iz hobija, znaš, ne može od ovog da se živi, znaš, mislim. Znaš, meni treba neko ko hoće da radi, ko hoće da naš, ako voli svoj posao, ako želi da radi, znači neko ko eto zaposlio, ko bi posle radio za sebe, ko bi mogo sebe da nalazi u tom poslu, u sebe da nađe u mom salonu. Znači, ja mogu da se snađem, da se nađem bilo gde, mislim, ono, nikad se nisam nešto kao pogubio to. Ne, nisam na to, znači, meni sam neko koje stvarno ozbiljno što se tiče posla. Dobro, mislim... Ti neozbiljan, ne, znači... Ne, razumem, ali ovo špedicija nema veze. Molim? Izvini. Jesam ja rekao nešto, ružno li sam te uvredio? Ne, nego je pukla veza, izvini, mislim, a ja sam u nekoj fazi... Pa ne, meni obično pukne veza tako kad nešto se uvredi. Znaš da, nema ništa lično da shvatiš, nije... A, dobro, ne, ja sam mislio rekao da nije ono... Ne, znači, pazi, ja, znači, ne tiče,
ja ne znam, sutra se radno vrijeme radimo svih 7 dana, s tim što normalno ne radi svaki čovjek, ne radi tih 7 dana. Znači, tvrdi se da radnik ima barem 2 dana slobodno, ili kako se zove, ako mu je radna nedjelja, da ima bar 1 dan slobodno. Znači, to je sigurno ono, nekih radno vrijeme mi je na nekih 6 sati dnevno. Što se mene tiče, znači ne znam, eventualno ako si raspoložen, ti možda dođeš do salona, znamo da vidiš kako to izgleda, da vidiš salon kako izgleda, da li možemo da srađujemo, ako možemo srađujemo da se zahvalimo na... Da bome. Da, dobro, a jesi ti mislio da ti neko vaš vodi taj salon ili samo da šiša i to? Ja ga vodim. Aha, ti vodiš sal, ti si menadžer. Ja ga vodim, znači ja sam tu kako se zove, dosta, znači mogu da... Alfa i Omega. Molim? Alfa i Omega. Pa, znaš šta, ja sam ti tu prošao od učenika, saradnika, gazde, pa ne znam, više nije... Pa čekaj, pa ipak je to multilevel, ja sam te pitao malo pre, ili radiš multilevel? Pa ne tu multilevel, ako tako pričam, ono, ali... Jest? Jest, na svim nivoima si ti, razumeš? Mislim, ne znam gde sam tu ja do duše, gde bi ti mene tu smestio, jel bi ja kao nešto počeo kao onaj što skuplja kedla dole ili to ili mi general... Ne, ozbiljno mislim šta. Znaš šta, ja mogu, vidi, ja nije mene sramota, ja sam prao glave, masaža, šijacu, cijaš, kako se to već zove, radio... Ono, mislim, nije to sramota, znaš, u Lijonu, znaš, velika je frka, mala bara, puno krokodila, znaš. Ja znam, ja meni samo krivo što nisam otišao preko da perem kose, bar bi tu zaradio, hihaha, ono. Čovječe, ja sam uzimao na pranju kose, sam uzimao 30 evra minimum, ali minimum bakšiš, ono. A bakšiš? Bakšiš sam uzimao 30 evra na pranju kose, čovječe. Ja ne znam, ja bih radio ovako, znaš, ja, znači, evo ti. Ja sutra nijem neke veze, ne mogu tačno i da preciziram koje vreme. Ne mogu ni ja. Radio 9 do 3, bilo bi lepo, ne znam, sutra ili ne znam, toliko sledeće nedelje se govorimo, ti se vratiš da vidiš. Neću sutra, mislim, nedelja je ono, Boži dan, odmaramo se i to. Slobodan dan, odmor, ovo ono. Pa da. Ajde da iskuliramo za sutra, da ti se ja pojavim, nacrtam negde tamo, negde utorak, sreda, ono, Wednesday, Thursday, to. Jedino što je moj problem, znači ja samo ne preciziram vreme. Ne možda preciziraš se. Maksimalno, ali ne želim da se ono niti, ja preuzimam takve obaveze na sebe. Apsolutno, razumem te, ja isto čuku ne nosim, ono, ne znam ništa, dogovorim se u 6, dođem u 7, potpuno sam ono, u tom smislu, cool. To ne bi mogo. Kako ne bi mogo? Pa tako lepo. Pa ne, sad si rekao da ne možeš da preciziraš vreme. Ali to je nešto što se tiče mene, kako se zove, ali kad je radno vreme. Aha, znači mislim to kao jedno je za tebe, a drugo za mene, u tom si fazonu. Izvini, molim ti, ja nemam vreme radno vreme u salonu. Meni radno vreme u salonu onda 24 sata, ako tako gledaš. A pa dobro, ali mislim mora nešto da se pregrize i to. Mislim... Da se ode, da se ruča. Znači, šta su se dogovorili? Kada ćeš koji dan? Evo, recimo, ja sam precizan ono kad se baš dogovorimo, ali se rijetko baš dogovoram, ali evo, kažemo na onako najpreciznije, sreda ili četvrtak. Hoćeš tako? Sreda ili četvrtak? Da. Da se čujemo ili hoćeš da preciziramo? Ne, moramo da se čujemo, ali doći ću ili u sredu ili u četvrtak, moramo, čućemo se, naravno. Ne, obavezno moramo da bi ja znao da budem tu, sigurno. Aha, pa ne, ja sam ti uvek tu. Ne problema, doći ću onda ja, odnosno javit ću ti se pa ćemo se vidjeti, važi. Jer ja sam vrlo zainteresovan, vrlo sam ozbiljan, na momente samo ta neozbiljnost izleti iz mene, ali onda se taj Lion i taj zapad probudi i onda sam potpuno svoj. Da, pazi, što se mene tiče, znači me je samo profesionalnost, sve ostalo kako se zove slobodno. Apsolutno. Znači, kad je posao u pitanju, posao je u pitanju, a sve ostalo, kako se zove, baš mi briga. Ma naravno, što se kaže... Da, totalno. Ja, što kažu, šišanje, brijanje, frizerska ona. Taj fazo neki. Tako nešto. Znači, eto. Stara frizerska. Ili, ja se, znači, ne, ja sam u pokretu, nešto sam ja, znači, tako da... U movingu si, razumem te potpuno i ja sam isto, ono, totalno tamo, vamo. Znači, subotu popodne, neće ništa pričam više, ono. Da, vidim, ono. Minja, čujemo se, onda ti se javi, onda utrče. Važi, važi.